Jebem li ti mamu mrtvu pičku da ti jebem, pričam pola sata. Pola sata pričam, brate. Čekaj, prvo rekao sam ovako, ono što je bitno što sam rekao. B, Alex, ti mi se javi na Instagramu, nemoj zaboraviš, ljubim te, samo nešto te pitam. Jako je važno, brate. Jako je važno, ako mi se ne javiš, brate, bit ću jako tužan i ljut ću da budem. Mnogo je važno te pitam nešto. Dalje, šta, da, Nemanje pitoš da zabatalim stare igre. Ja bi igrao, brate, moj nove igre, Nemanja, ali znaš šta je problem, nemam, treba mi novi procesor. Procesor, matična i RAM, novi. I to me, od toga me deli soma evra. Ako bi ti mogao da mi pozajmiš, znači Nemanja, ne da da mi daš, da mi pozajmiš soma evra, ja bi ti vratio za 10 meseci i još bi ti dao 100 evra preko toga. Znači svaki mesec po 100 evra i 11. mesec ti dajem još 100 evra, znači zaradio bi 100 evra. Ako bi, znači Nemanja, tebi se obraćam, mogao da mi pozajmiš soma evra, ja ti vratim soma i 100. Da kupim novu matičnu RAM i ovo. I igraću nove igre, eto. Bo, Alex, ti mi se javi na Instagramu, poću pogledam posle streama. Šta još ima? Pogledat ću posle streama šta još nema, šta još ima. Gde si te abzicao? Da, igraj Driver Parallel Lines. Neću. Znači kamata. Kamata ovaj... Kako se zove... Ne moraš ti teba, brate, nisi se ti ni žalila za... Za ovaj... Igre, hoću Nemanja da mi pozivim. Ako imaš, javi se na Instagramu, ljubite, brat, ovaj... Koji CPU imam? i7-6700. Star je 6 godina. 6 godina star procesor imam, tako da šta ti kažem, brate, ono, mislim... Ja bi vrlo volio da igram nove igre, ali... Ali možda bi ja voleo... Ovaj, da... Možda sam ja nekad to, ali ne znam sad, možda grešim. Možda pa pogreši čovjek. Gde si va... Jao, Vajpo, bre, ti si mi poslao, ali ti zaboravi da vidim, jebem ti, izvini, brate moj. Daj posle streama ću pogledam, brate. Kaže, DS, Alex, veri da očekam drugog seksa. Neću. Opa, ribo, može. Pa to može se jede odmah, a? Ja ću moći dugo streamem, ovo što imam hemoroido ili ti šulj. Pa ću morati da malo ona... Daj, jel, može se jede odmah, a? Daj ovu kocu. Paše, na primjer, ne paše, brate, nijedan procesor 12. generacije ne paše. Šta radi mi uopšte? Na kom sam broj klistu? Mislim da je sedmi sat treba da bude. Gde si Vajću, gde si Lonže, guže lutko! Gde si lepa, brat, kao? Stani! Gde znaš ko te ljudi? Levilco! Elavu ma broma papi ma homi. Ćao boto. I svi su bih ti hemoroid, kaže DS. A u boku maš. Nemoj brate, to je krv. Čekaj, ja sam pukao ovde, ej! Ja sam pukao ovde, jebem ti sunce. Koliko igrica od prilike traje ili nema kraj, samo određen cilj. Ima kraj, ima priču, samo fora je što volim ovaj ritam spidove sa pričom.
I takav i Underground dvojka, manje više, ovaj, znači Most Wanted, Carbon je takav i Run, Need for Speed Run, možda čak i najjaču priču ima. Pa traje od prilike, mislim, šta znam, ali, koji sad s tim pored. U suštini imaš 14 neprijatelja, to jest ovih protivnika da završiš, da ih pobediš, između voziš neke trke ovako random da bi stekao pravo da se uopšte takmičiš protiv tih protivnika, i ja sam planirao da u svakom streamu odradim po dva protivnika. E sad, kako će to, da će to da bude, da će to da može, mislim, prošli stream je prvi gdje nisam dva komada, a dobio sam šut. Ja bi ovaj... Stoji me od... This Hero Most Wanted. Evo u opisu, brate moj, najlepši ima Discord. U opisu ovog streama ima Discord invite. Uđeš na taj Discord, imaš da skineš i Most Wanted. Torrent, možda skineš i NB koji koristimo, da bude ovako lepo. Vrati, gubi koncentraciju, nešto opasno, majke mu ga nabijem u pičku. Ponovo. Šta se ne čujem, nemoj zezu. Šta je bro? Čekaj bro, sekund, nešto sam zajebao. Ne, ti da čekaš na njegu. Ja, brate, te majku ti jebem u pičku. Čekaj, ja sam isključio, brate, mikrofon, nisam video da li je pojačana koliko treba. Čekaj bro, sekund, nešto sam zajebao. Ne, ti da čekaš na njegu. Ja, brate, bro. Šta, ugasi se? E, pa nabijem mu ga ja pa majke. A što mi je na 51, 50 li ti jednu mamu jebem sve po sitno? Riba preko ribe, jebem li ti koski. De, je li ovo moj ovde, a? Volim te, ženo, ložim se na tebe, bre. Znate, koliko bi ja, kako bi te ja, ono, obljubio, nisi sestra. Šta mi, šta hoćeš? Rekao, obljubio bih te. A, ne. Sad sam pojač ovo da možda čujete kako ću još derem. Da snudlen! Još ni počeo. Ovo susam, a? Crni i beli. Prate, koji su ti proje? Crni i beli susam. Možeš mi se prirove nudle, evo. Baš mi se rekao prijele nudle. Ođu upalim? Ne sam. Kaže, Vojislav, pozdaj žena od mene. Žena, pozdaj ti Vojislav. Hvala. Mi se puno ne kurniti što mi telefon kao njih. Meti ga, ljubim te, da ga ne bi pojao. Nema, vidim ko se pojavio. A? Nema, vidim ko se pojavio. Ko? A Beti je telefon. Tu je negdje na kretu, iza, u torbi. Gde si učaj?
Ne pozovem. Aha, jes, našla sam. A gdje ti je punač? Na krevetu. Ne. Da. Ali moj se ne puni, ako se ti... A ne, ti se... Ti još. Šta se jede, da snudlen? Začujem po friti pjeski. Bote tata. Sad se sad još kurvano kad izašao šulj. Pa kad ću konec sad? Moram je prođe do Božića da bi na Božić mogu se ožderen kod stoka. Mali kukuruza. I ujebote. Šta produkcija šta jedina? Pozmosare, je li imaš neki savjet šta da igram od starijih igara Ljubi bratu jajca? Cušido, kaže, pozmosare, imaš neki savjet šta da igram od starijih igara Ljubi brat? Brate, pod obavezno, Max Payne, Half-Life, ovaj Hitman i neki stari... Splinter Cell, ako voliš. Ne znam šta voliš od igrica. Koji žanr te zanima? Sad će sve zemulje i sve pačavure. Imao kod mene šnio slika. Običit ću se. Pita te čovjek šta najviše voliš da piješ ne računajući pivo. Pivo i ne volim. Brate, volim ono... Kafu. Ovu običnu, tursku. Vrati malo nazad. Kaže čovjek ima da ti do 1000 eura sklopi komp ako hoćeš. Ne. Znam ja da sklopim komp. Ne treba mi komp, treba mi samo polukonfiguracija. Čovjek je pitao šta od alkohola? Od alkohola ništa jer ne smijem ništa. Možda eventualno kupino vino kad kad. Ili špricer. Možda, ali možda čašica rakije i to samo kad odem u Šumadiju, ovaj, u Kragujevac i tamo. A ono je likirano. A? A likirano. Pa dobro likirano. Rakiju pijem samo kad odem ovaj u... U Kragujevac. Znate, reci on čovjeku kad će Max Payne, znači piše već 15 minuta. Sutra, evo.
Ovdje kod moje bivše škole je kiosk sa kineskom hranom. Odmah ispred. Gde nekad bila ono ćevabžinica najstrašnija. Čudi mi da... Kad sad? Sad. Nisam vidio. Kod Dobreve Vojislava Ilića. Znam gde ti škola, prolazim tamo do teatra. Dobro, da sam promijenio tri škole, ne znam, možda si mislio na drugu. Ovaj... Što nije loše, evo te, može se jede nešto i kuhano. Ko hoće. Evo ga, nastavljamo, brate, jesi čuo za... Glupofon. Pošto ću malo ovo da proteram sa šunkom. Ne? Oprostite. Šta se dešava? Ljudi, jel vama šljakovi? Brate, ovdje radi dobro, veš šta? Vede. Pritom je... nije do kraja. Tebi je 4K to? Pa ko je 4K, čovjek? 720. Vama bre, radi ovo normalno. Kad sam češ oči, tad sam zabao. Da. Ne, brate, meni radi da je. Taj moment kad sam češ oči... Raspada ti se komp. Biljke stream, i to će ljubiti, brat. Imam svašta, sad treba da radim, šta je, brate? Nastavljamo. Treba da radim... biljke... Treba da radim horor, bre, jebate. Horor treba šljakam. To bi mogo sutra. Nastavljamo sad, nema više zajebacije. Nema više cile mile, stigo mile, hidiš mile, reci mile, mile, brate, neka čuje, neka shvate. Srce je moje na Balkanu! Ne mogu da gledam sad chat ljudi dok ovo vozim zato što je, brate, ono delikatno. Odjednom je težina naglo skočila. Brate, knap jebote, knap, nekad sam ga tero ono... Ostane vremena još da popim kafu do stignem. To oni sam već očekivao. Hoću da naučim da ne idem nogu nego na sljedeću, čekaj. Jebote, brate, šta se dešava, bre? Pa čuo sam. Čuo sam da je ovaj nešto prosto, armonijek. Ali dok ne dođe Vučić da plače, to nije katastrofa. Ako dođe Vučić da plače i Brnabićka da kaže, ja sam zgrožena, e onda je katastrofa. Ovako je to... Ja sam prosto zgrožena onim što vidim.
Bit će, apsolutno će biti kažnjeni svi koji su učestvovali u tome i... Jo, jo, kako plaču za jednim jet setom, dobrim ovim crtanim filmom, još jedan se na toj verziji. Au, dušu su dali svi. Sad što ima, kakvih ima likova to. Znači napraviš ne jet set, nego seriju on South Park da napraviš. Kaže, kontraž treba Asus rogati da stigne. Opa, lutko! O, mačko, šta si uzao? Šta si uzao od Asus roga? Robka. Znaš kao zove taj Jaguar kad se pokvari? Nije ovo je Aston Martin, ali Jaguar pretpostavljam Jaguram. To mi još delo odlično. Jebem ti sebe u pičku! Ti si bre, brate moj. A to si ti bre, bate, abe bate. A to bilo rok što si tu sti uzeo. Ti se mi, brate, pažnji. Motori kad uleti 370 Ti, pa to će da pršće. Šta? Ko? Šta ko je? Aha, dobro, znači onda je red da pobedio nas je. MOBILI TI GA NEBIJEM JAAA! Kako konfiguracijom i7, 6i, 700 RTX 20, 80 i... Pažu pičku, mati. I 32 GB of DDR4. Što se tiče ovih... Ima da šurimo mačko. Pa bre, ovo je čovjek što treba da sklopi komp. Se prevrni i prevrnem ti staru na leđama. Svaki sekund ovog streama trpi moja žuč. Teško onom ko strima dok u šupčina ne štima.
Nije pametno da strima onaj ko šuljeve ima. Sam mora i da štimuje i da rimuje i da stimuje. Šta ga kaže, Nosare, da li bi mi siso, šta je rekao, da li bi mu dao, da li bi šta. Može. Ali da prelim jogurtom. Babeli ti ga napim, ona jogurt za dupe. Kada bi mi usta bila malo zauzeta nekom kafom. To što ti, samo ti mi priđe, to bilo malo preče. Kad malo preče? Može. Može skuvati, sad pa ću i postići s tobom. Jebem ti, je li pametno ubijati se od posle, na kraju izgleda je to useless i naravno worthless. Kaže. A? Za koliko trebate čekati? Brate, pola sata. Aha, ajde, pola sata ću te čekati. Ako nisi pijandura, šta sam pepeljuga, šta je s cogom? Evo, to je ime, evo te. Šta si, ako nisi pijandura, šta sam pepeljuga? Brate, je rekao to komentar. Kaže, samo to te molim, ovo da li ja dobro čujem, vrati da stoja crna kremasta polovina euro krema. Ti iz bela polovina euro krema. A, da, apsolutno. Svi ja nam da budem belja pitanja, imati nema. Šta ti je falioš da budeš ciganka, šta? Ne, da malo... Češ da svracaš na dacu? Ne, jer sam da ne sagorim. E, bolje da sagoriš nego da izgoriš. Bez seksa. Pozdrav za Vaja car. On me čeka, on me uvek čeka. Na vratima jedna muška meka. Očima mi srce svoje daje. Reči ne zna, ali za to laje. Av, av, prijatelji nestaju tami. I na kraju ostalo smo sami. Jevo te, brat, vozi, bre, Porsche, bre, Porsche, bre! Ja, da, jeste. Jevo, zaboravio sam. Znači, brat, vozi Porsche, fucking... Oj, šta je ovo? Carrera neki, GT nešto. A jedu na pabiću za vam, ne za ovaj, ne idu kurca. Panamera, pa panamara mera bom. Pana, panamera, panama, panamera. Ti kvrlo budala, čovjek snimi. Svi se to stvarno peva neki od ovih. Grandovci, nešto, Pinkovci, ono Jokera. Ja, to je baš pesma, mislim, popularna za današnji čak standardni i ondašnji. Kad više znaš što je, ne. Ja sam mislim, to stvarno neko snimio, ovo jebi ga letnji hit. Čovjek snimio iz prdnje i onda snimi, para nema je. Koja je još jača veza. Kakva fora jebote, kakva fora, brate!
Au, kakva fora, sine, jebote, život u pičku. Ne, fulio je izop. Sad kao trkam se sa najjačim autom u igri, mislim tako su ga napravili da je bude najjačim, jer bi ga na prvoj mjestu. Mislim, protiv najjačeg auta. I sad kao da imaš, brate, ti voziš... E pa to ti je kao u Voto, ono, kad ti uzmeš da voziš IS3 i zapadne ti IS7. E, to ti te radi. Da radiš, lepo uzmeš i jebeš mater onom džiglovom idiotom, debelom Viktoru Kisliju, retardiranom onom oligarku. I evo vam čači što je kupio u banku. To je pozatvarao studije po Rusiji, u Rusiji pa sad otvara ovdje. Otvora gde je jeftina radna snaga, reći otvora u Americi. Isto ko jebi, da? Sutrlo. Ovo je bilo gušće. Fuck off, bre. Što dobro? Pozdrav, Vagnje 47, što dobro? Da bi još u unutu čekiću. Dosadan je ko proli, brati. Dosadan je, znači, smara, bre, ne uzi se kasu. A, lure, već se što je bilo učinio. I smuva je na kraju. Ne u srećnim ljudima, ali je smuva u morođe sa seba. I još je vara. Tam Jurija je 20 godina... Ne, koliko... 15 godina Jurija je na kraju stigao. Pa brzili me jesu, ali mi nisu zbrzili. Kad si već tukao poporu, bolje si istukao onog Paligorića. Pa njega ću kada izađem! Stani! Ne znaš ko se juri. Momčilo, Poljak! Čekaj. Pozdrav jedan ugodno večer, pozdrav vam momčilo! Pripremte suce! Ne tebi momčilo, nego... Vidi šta radiš, jebem ti. Poljak! To je prezime, to postaje. Mira Adanja Polak. Pozdrav za AG47. To je spročito. Dobro da je drugi krug. Znači, jebo bi sam sebi sve u pičku. Zašto idem prečicom? Ajde, me pitam čovjek za ko kurca ovo radi, pre svega sebi. Pa nekoliko praznih mjesta podbora. Uši, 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 uši.
Sve sam brzo potrošio i na kocki zadužio. Treba pare da se vrate, a ja kažem nemam brate. Para nema, pa para, para nema, pa para nema, pa para, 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 para. Ovo je žuti taksi, nije jebo materu, pičku ne znam ko mi jebo materu, ja. Više, za Čaleta nis, ne mogu budem siguran da mi jebo materu, a ovaj mi je jebo materu, 100%. Šta ti je? God se skucam u nešto, to je žuti taksi, ili žuti taksi, ili žuti random auto. Sada je žuto. Max Payne 3, hoću brate. Ja na matematiku gledam, razmišljam šta ću zužiti, nemam para. Ide pa dalje dotle došlo, ljubitelj. To je, vate moj, onda... Opasna stvar, brate. Any more details there? Well, we're trying to call a complainant back for description. Stand by. Log me out of that call. Head up that way. Yeah, I've got the reported party on view. Code 3-6. Jebem li ti, sto mami li ti je, šta treba, koliko treba, kurca? 22! Jebem. Da bežim 7 minuta, da šta je ovo? A? Šta gaš? Ok, he's running, let's get some additional units out here. Dobro siš dobro što je. Ne ti da siđeš, ti siđeš. Htjel si do... ono... spretan i okretan. Vola bliniti bilo. Unbelievable that that's failed. Ti nisi auto, ti si kozi kurac, ja te pokažem. Znači, može tu i može ovdje, brate. Da se zabegne. Suspect was last reported southbound on campus circle. I have a go to set up a containment. Zbog tebe sam krenuo igrati, idu se možda oti i zarazio se. He, lutko ovo je.
Treba pipa pandure, oču. Standby dispatch, possible code 6 in custody. 29. pa to je tako nešto 27 minuta izdržiš da pređeš kroz 10 blokada i 4 blokada sa šipcima. Au jevo. Mitsushibi. Dobro, Mitsushibi, ja ću da uzmem, bravo, stori, sad ću uzmem. Sad ću uzmem Mitsushibi. Samo sekund. To znači se radi ovako sad, na ovaj način. Mitsushibi, kaže. Ovo. Resume, da li sam ga ja nabuđao kako to? Možete vidjeti da nisam, boli me kurac. On je dobar i ovak. Ne treba mi za trke. E sad. Kaže. Da gajde da ga nabuđim. Ajde da ga nabuđim zato što... Volim ga, brate. Ono, radi me, brate. Eto. A? Šta? Angel. Uj, jebote, 29.000, bre, da spiskam na stojadina. Pre svega, dragi, to nije stojadin, to je... Ne, to nije fića, to je stojadin. Lele! 23 milijarde da spiskam na fiću. I uj, jebote. Snimaj setup tur, ljubi brat. Oću, brate moj, ADHD, kad ga budem sredio, brate, sad nije za snimanje baš. Sve je nešto pomoću štapa i karapa. Zbog tebe sam vino pio, zbog tebe sam tužan bio. Zbog tebe su u kafani prošli moji lijepi dani. Brate, kako ovo dobro skreće, jebote bre. Tu slu! Pa nemoj da me ložiš bre, brate. Aj pa, opa, koliko treba prođe nisam vidio. Šta? I opet prespor. Ne, jebe, čekaj. 180 na sat. Pa šta, ne može ovo da razvije 180 na sat. Evo sad već možem 130. E, nemoj da me zajebavaš, brate, bilo je 180. Što drkaš kurac sad, ne razumem. Jebote, tata te jebo. Sad će me jure ovi košari ponovno da mati da jebe mu piču. Dobro je što sam uspeo da... Šta si dobio? Evo što sam tu radio u stvarnom životu. Si Wolfi? Pa može, vrate, nego nije mi fora, mislim, da, vrate, jebi ga, kad već igram Ritmo. Ja Ritmo Speed igram zato što ne mogu vozim kola ovako, vrate, hoću da vozim Aston Martina i ovo ovde, golfa mogu vozim u starom životu. I vozio sam. Znaš kako se kaže, čovjek koji je potreban samo leba i vode veliko živa. A nije to to!
Gde žive u pičku? Gde žive u pičku, ma? Okej. Toliko sam prešao 2 od 7, jebote ja. Dobro, znači, moram pređe sve, brat, ne vredi šta, 7. Ovo treba da izvozim 180 km na sat. Izvozio sam i igram i jede govna. Mnogo. Kako nije, brate? Ajde, ne razumem se. Što me jebe, brate? A ne mora da me jebe, ne razumem. Evo, ajde. Dobro, sad nije, okej. Sad stvarno nije bilo. Jaj, vrate, evo te, daj mi tog nitra mi napuni, vre, jer u pičku, bre, lepu materinu, bre, ajde. Tu se ne puni ovo govno sad, a mora vozit da bi se puni. Wow. Sad ću prvo listi kuri se što je tačno na ovom robotu. Misliš? Kurcu! Ja sam da ti da su postavili su ga, znači... Najkurvanjski je moguće što je sada me jure gola panduska. Čekaj, ovdje prvo s ovim Astonom. Martinovićem. Ne bre. Tamo može on. Brate, gledaj ti koliko je to, na kom je to mesto najjadnijem kulanski. Šta gaš? Ma nije problem ribu da uvatim pravo, ja moram da usporim, ovdje je krivina, da slupaću se. Kapiraš? Ja svako moram da usporim. Ja ne mogu da skrenem. Džabe mi sve ako se krećemo za zid. Čime jurovi govnari. Da, može se igra Fakre 6 preko SharePlay. Šta je SharePlay? Preko Ubisoft. Kaže, da li može da se igra Far Cry 6 preko SharePlay u co-op modu? Pa kakva korveta, već uvozi američka kola uopšte. Znači, vidim očima, ni Amere, ni američka automobila, ni... I što je, evo kako kolu što pije, rezo što je pije, nego je crkano. Evo, uopšte niste vidim da pijemo. Što? Kažem, ne znam što pijem kod okolo. Jel' gori je vata pišana? Brate, nemoj da me jebeš, bilo je 180! Siš! Brate, pa...
Znači, ako je 180,1, to se računa, 180, okrugo se ne računa. Kakve jajere, bre. Ne radi radar, što kaže čovjek. Bukvalno. Evo ga, nabijem ti ga majke. Znaš gde ga vata, vrate? 10 metara pre nego što treba. Bukvalno 10 metara pre ikurice ga vata. Sranje. Je li gorito što kaže? Nemoj me biješ! Zašto me biješ? Pusti nož! Sad ti ispadamo, ispadamo. Tu kod želuca ima jedna kesa! Tu kod želuca! Nešto mu nije bilo dobro da se stavi onda objašnjava šta mu nije dobro, zbog čega mu to nije to što je. Pravili smo gulaš kod Dragane Zuline. Dragana Zulina. Jo, to je neka eminentna ličnost. Ne pojma nikad bih ne znam. Video nisam znači. Jesu kako što piše Zulina, da Zulina. Je bačina u tri čina. Ja sad moram, znaš šta je fora, sad moram ovog da ga čuvam ko malo vode na dlanu, da ga ne razjebem, zato da bi pozvao povećanje, jer on je slab da me... Slabo me on radi, treba mi više od njih da mi vre. Evo sad ću izađem na autoput. Sad ću izađem na highway, ono znači što ono. Te si sanjo je, evo. Čekaj, prošao sam autoput, ljudi, jebo ste mi vi materi pičku. Ma, te znam, be, ja znam. Burak, be, kapura. Jer se piše kao džoger, pa da, to je ta dinastija isto. Gulaš, višnje, Dragana Zulina. Tu kod želuca ima jedna kesa. Sveća koji što je bio. I to je, tačno znam, sjedio na istoričici dola je. Ginino i izme prozora ovde gdje je bio špored. I tu gdje još njega. Ne, ko je bio tu? Kaže ovaj... Pa kad si se ugojio? Kad sam prestao da se ženim. Ne, on je tek, on je tek jaka ličica. To je... Doktor.
Ma gledaj, gledaj u te čerke. Budalo jedna, čerke te gledaj. Ma, čerke, mrš u pičku, materin. Da, da, nis, jest. Da, da, ovo. Uje, ovo te, znači, ja uč, ovo. Ono je bilo fero. Šta? To šta? Da, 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 kako biš? Mislim da da. Ne bre, ja uzmem pa vratim. Iza Srkija. Da, Srkija. Ti je ljubčan. Možda je ljubčan. I onda uzao silazi, a ovo je neki tu koji je bio, ne znam, krivo da mu ljulja tamo je. Ovo sam sad pojao glavno, odpokirao. Gospodine Soldatoviću, vi ste naš najveći donator, vi ste donirali basnoslovnu sumu novca. I pojao glavno, ovoliko! Kaži ušto, zašto se sunjaš? Pa ne, ja sam sam. Sad ja kad sam nervozan ja pričam malo tvrđe. Ja kad sam nervozan ja bijem. Ne, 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 moj draga pravka ti. Ja, ja, ja ću ti se vratiti. Novinske, novinarski kombi. Šta? Ali je, koliko treba prođem? 3 varikade, 4 gumobušitelja i 622 čega bi što rekao, da se, aha, da se kresne. O 6 automobila, o 22 mogući. I da bežim duže od 7 minuta, da. Kad ću ja da izađem na highway ono? Multiple. E, kako se ovo desilo, brate? Bra. Bravo, brate. Brate, ne razumem kako se ovo desilo sad. Jebate, brate. Kako da neću da vama da dajem pare, brate. Šta radi? Moram već jednu puta malo lakšan igranje, ono što imaš pored litra što uspori vreme koji će srći češće kad živaš kod kompanjira. Aha, da, zaboravio sam, oču vrat, zaboravio sam, majke. Zaboravio sam, ja. A zašto svaki put ovde jebote? Ono. Sad.
Sad je ovaj toliko glup dečko, da će on da... Da se sad pogubi. Gde budalo? Vidi budalo, gledaj ti, sad će da ode čovjek. Znači ja moram njega da jurim. Daj mi odmah vreo glupu. Ima da znaš, nisi počekan kao u snu. Ovo nije autoput koji meni treba, je bemliti leba do neba. Time što ga udario u mene. He, a udare, da li će uspeti da dođe do sledećeg ovog? Ajde, moram da idem, brate, sad lagano, razumeš, u ovu stranu, da oni znaju gde ću ja skrenem da bi išli za mnom. NPC-evi glupi, a zato ovaj sledeći kad dođe možda i pogledam. Jeepy jogitsi bzica. Šta si rekao, našta glavna J na I na K, našta? Nazad ne jedno. Oh, evo bre, vate! Treba da udaram u zadnji kraj, magarčino, ne u prednji jebote, tata! Ili, daj mi sve krivim. Šta? Skompirao? Uhuhu, pa nego kako? Uli bi i mi nekad za... Da ponovimo neki dan kasu. I opet se zaboravio šta mi reći čovjek. Šta si rekao? A? Ovo, brate! I uvijek ovo je realno bre lijepo. Jeli bre, kako da uključim retrovizor ovde, sine? E, znaš da je bio nekad retrovizor? Gameplay. Game moment camera. Review mirror, mirror. Pa što je uključeno, što ga nema? Znači, lupa se u zadnji kraj i onda nema što ništa. Dobro, koliko sam čukao ih, idiota? 10-22, okej. Znači, zadnji kraj. Moljaro. Budalo, vidi budalo, pobeći ću ti, jebate. Moram da usporim da mu ne bih pobegao. Koliko su mentalni. Brate, čekaj, šta radi čovjek, majke? Na šta si rekao, na boje, ne? L. Ja prosto moram da vidim šta radi debil, te da je toliko glup da mu ja pobegnem. Ne može ovo da bude na, ne može ovo da bude, nikako ne može da bude na L. Ja dok nabodem L, odem u 3 L epe. Znači ovo može da bude na, šta nemamo?
Znači, uglavnom to što je na L treba da bude na šta? Na... ovo. E tako. Ujebote ja. Čekaj, šta si rekao kod road bloka? Road bloka. Stisnem CTRL i pustim, šta je rekao čovjek sad tamo? Šta pisi dva put? Pa da, ali ja sam mislio da ima retrovizor bez da gledam iz kabine. Ok, čovjek reče sljedeću stvar. Aha, ajde sad spravo. Dakle. Jel treba da udarim pandure pod CTRL-om ili... a? Ili... o, ono... ili da pustim CTRL pre nego što ga udarim, šta je fora? Gledaj, pogledaj ovu jajaru, jajaru. Šta kaže? G. Na G mi je ništa. Napiši šta da stisne, koju funkciju od tog... za barikade da uspori vreme ili da drži. Na P. Ujebote lebac u pičku! A, brate! To jaja, bre! Radi ovo, bre! Kako odlete, brat, u pizdu materinu! Dvojajčano, bre! Da, da, slow motion ima smisla, ima smisla. Zašto se ne nasadim, a on, brate, ono, ode u... u pičku njegove sitne materine, vidite ono. Bržica. Sibinovac. Re, znaš li ko je Sibinovac? Standu smo. Džipove znam, da. Ovo nisam znao, vrate, sve što mi reče za ovaj... aaa, vrate, kako lepa grafika. Nisam znao za ovo sranje, bre, za... ajde, brate. Za to. Za to nešto. Šta? Udarit ću ih lako, sad ne moram sad ih lupati dok mi jure njih. Vesta. Ne, ne, okej, sve, nego... upo, ne trebaš dva, evo ga. Evo ga, baja. Šta vozi ovi... Papašvili? Sakacopulos! O, galarda! Šta da... sad mi recite kad ga pobedim! Šta da... na koji od ona tri kurca da idem da bi muzeo auto, to me zanima, to da mi napišete. A, to je... galardo što da treba. Lamborghini Gallardo.
To još čitak ga rade na internetu. Jasno. Dobro, sine. What? Svidjeli bi ovo, majke ti? Šta je bilo, bre? To se ne menja. Šta kaže da je ti u prvi? Samo dođe iz South Lake City. Ne, ne, ovaj grad. Dobro, dobro, ovaj me napiše i kaže pljugi džugi cici čičice, bi zićao. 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 Neću undercover, ne sviđa mi se undercover. Sada bi sviđaš undercover. Ne to. Šta rekao što ovi znači 3 pa 1, 2 pa 5. Pa vidim YouTube-u preto. Zove Mingje, baza iz dinastije Mingja. Kako?
vaša penzija je smešna. Ta penzija je žalostna. Dinastija Xi Jinping. U stvari znači, znate šta znači u prevodu sa kineskog Xi Jinping? Xi Jinping. Xi Jinping. Kako je još visok ping. Siđi pinže. Sada se setio. Tako što reče nacija. Ovaj... 3, 2 i 3. Trojka. Da, je to ovaj? Xi Jinping. Ovaj. Kako zove? Ne znam. Je li vozio Lamborghini Gallardo? Brate, ne znam, ovo je za sve Pink Slipove, ne piše mi još taj. Ming, jeste taj. Šta Ming, za svakoga da piše Ming? Čekaj. Jeste taj bio. Da. Okej. Okay. Znači 2 i 3 kaže. Ovdje na dvojci, bro. Trebalo je možda 2-1. Pa da, ne vezam. Dobro, ćelovi. Ćelovi bez ruku za kosu se vuku. Nja, nja, nja. Idemo ovako. Leži, bre, kurac. Jump tu, ne. O, jasno, Marć ide na Doboš. U stvari, odličan je na Doboš. Da se poskida tu šta ima, se skine. Kaže ovako. I ujebote. Gde si Mozarte, kad se nova simfonija? O, bate moj, kad će nova simfonija? Koja simfonija, ljubite? Viš da pravim neke ono... A? Ma ne, nego... Ovo je Milan, samo to te molim, napiše. Kad se me pitao... Na... Ovo, je undercover, kaže mi smo Milan. Kaže, pita ženu, da li se njoj svi zivica, niko ja ne znam šta je na njemu videla. Sam mi rekao, šta je to? Kaže, sad ću se onog lika koju je napisao nešto, ja imam devojku 3 godine, ono, ja ne znam šta je ta žena u tebi videla. Koji je random došao? Fala si id, db, f, 486, 9, 4, 4, 4, 4, 3, 4, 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
I ja kažem, ne znam, sve sam znam da je fora, rekao to loš pamti. Kažem, to ide ovako. Mosara, gde ćeš za novo? Srećni praznici i novo. Ne znam šta je ta žena bila u tebi. To je bito lik. Pa nešto na taj fazon je napisao bio. Da, znam, kad smo se iskidali. Ne znam ja šta sam video u ovoj verziji igre. Ne znam ti te... Ti da nagožeš ti stavljati tamo. Gde ti kolače sad da ti napravim? Da! Koje kolače?
Koje kolače? A? Marš. Ne, ne, može, može. Pa ja nisam nikad rekao da ja to... Šta rekao mi? Šta mi rekao? Gledao sam platformu. Aco kaže sad protiv Alamunje, Destić, šta si ti rekao Destiću? Miki, ne čuješ se, Milija, ti mikrofon ne bude. Nećeš? Znaš što jedno pravilo? A šta ćeš praviš? Kolače sjedi. A ko je kolače? A ko je? A da, jest. To to. A kafa? To vam posla. Kaže, nikad ne pita kakav mu čini Windows 11, misli o njemu. Windows 11 je dobar, brate moj, samo ako imaš DDR5, jebi. Mislim, ako imaš procesore ove novije od mog ovog. Inače, kod mene preko kurca radi, ja? Pa, nije znao čovjek. Nije znao čovjek ko ja si. Ej, pičko, kaži mi se ko ja si! Ovako, ovu mečku mislim, šta. Dobro, neću da, evo, ajde. E, idemo ovako sad malo se zajeb... Da sad malo vozimo prava kola. Dosta smo se zajebavali. Lamborghini Gallardo. Sad gledajmo kako se to ono kaže na italijanskom Gallardo. Da li je Gallardo? Ja volim da kažem onako kako se to nešto kaže na originalnom jeziku. Otkrite jezik engleski, otkrite. Kako bre može engleski da bude italijanski, nabijem ti ga majke. Gdje je Ducatello sad da ga pitam? Italijanski. Gallardo. Da. Gallardo. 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 Lamborghini Gallardo. Lamborghini Gallardo. Lamborghini Gallardo. Lamborghini Gallardo. Kaže, dva L se uvijek čitaju L u svim romanskim jezicima. Boga mi... Boga mi je rekao Gallardo, brat. Čekaj, sam dobro čuo. Lamborghini Gallardo. Gallardo je rekao. A? Ne može ime izgovoriti nego u translate. Kaže čovjek, da li treba tvoje žene? Ko da, on da li ti treba? Da li je svoje? Onda ne treba. Gallardo. Murcielago, to sam vidio. Murcielago! To sam ovaj provjerio. Nego, okej, znači Gallardo, Gallardo, šta? Dva L su, znam, dva L su J. Kaže čovjek. Okej, dok ja gledam Gallarda, ovaj će da mi jebe mater u pičku. Morat ću opet da gledam. Pa ne znam, u suštini onaj Baje je bio jedini dobar, dovoljno da dođe do dna da bi došao poslije do vrha, nema pojma, otko znam. Možda bi nisam skontao kako treba. Mislim, mogu je to je jako dobra ideja, mogu se napraviti serija žešća od toga. Da se još razgana priča. Uštini da je taj brat, onaj, šta je, student je Bemliga, bio dovoljno, jedini je bio dovoljno dobar da bi došao do dna tamo, da bi stigao dotle. Jeben taj galar. Jeben taj galjar, galjardo, kako već. Hvala Darijuše!
Hvala Dariuše, ljudko. Gde bre ovaj bre čovječe Robert Dede, da ga pitam i Ducatelli. Čekaj, ide prvo ovako. Ja trudim kafe. Skuj meni od te pa sebi od ove druge. Šta je zrba, baci ajde to što odjebeš kafe. E. Samo znaš da decu u Africi možda i nemaju za kafu, a ti bacaš kafu. Da? Telo, šta je ovaj bre radio s svim jadnim autom, bre? Dobro, ovdje su dobri body kurci. Ovo će se uzmi definitivno. Šta je ovdje stavio bro, od ovih traka jebem ga usta. To je španski ako se Gallardo kod Italijana se L čita kao J. Kaže, to je španski ako je Gallardo kod Italijana se L ne čita kao J. Aha, pa kao čita. Ništa, dok li utvrdimo kako se kaže ovaj... Ja ću ga zovem Radisov. To je to, to je ta boja. O da. Da, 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 to je ta boja. Šta je šov Schov Casse beše? Aha da, tu sam malo previše. Pogubio sam slučajno. To, to, to je ta boja. Ajde broj mojke ti ga nabijem. Ne, e sad, čekaj sad ovako. Part sam uzeo, super. Performances. I nisam uzeo parts do kraja, šta serem. Ovo. Da, brate, ništa dobro. Čak možda ne bi stavljao uopšte ovo, brate.
Ono neke malo šestugove, neke nadrkane file. Ne ove klasične. Oz. Lovenheart. Konig. Heineken. BBC. Adria. Dresden. Ajde, ru pičku materu, ceo to bude... Ovo će mi bude, brate... Ma, beži. Znači, kada je vucak, šta god da mu dodam, brate, samo ću ga napravim ružnije, bre. Šta dodam na savršenom autu? Šta kao, ja sam bolji dizajner od Italijana koji su ga dizajnirali. Ajde, ovo može, brate. Što je u fazonu sam. Ubre, ohoho, ovo znači ima i ono što je zaključeno. A, lepo, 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 sviđa mi se, bate. Dobar, dobar, pravo, dobar hod. Ovako, ultimat, tako je, to ovo, to sam čekao. Od vajkada. Odlično. Odlično. E, sad ovo ću. Ajde, rupič, hvala. E, sad vidimo kako ovo šta Kenzi bite. Puta! Ovo je neki Jay, šta, ko je ovaj? Ne, ovo je, brdoš, ko je ovo? Raka iz Vrata će se rode. Hej, jebite sad raku svi! Gore ventilacija, be, bate. Dobro, trkam se protiv Audi A3. Sad vjerojatno u mene.
uđe malo u štos je. Nešto zuje ovaj auto, kao neka bušica. Posle ovoga će definitivno da ide Murcielago. Ne, Murcielago. Ako ga nađem. Mislim ako ga dobim. Ako i ako ga ne dobim, kupit ću. Dosta je precizniji. Dosta je precizniji od Marto Nastina, ali... Bože pizde, Marto. Ali nije precizniji od Mitsushibija. Samo reci kog što ti radi, ne citiraj. Točno, ne rekli iz pičke da ti radi, a? Kako? Desi Grujičiću, lutko! Desi, Marko. Joj, Marko, Marko, suce moje žarko. Ne, ne bolje nego odoh k drugim kurcima. To loš bez obrata. Čim je Star Wars, znači da je loš. Nekaj ću ga odigram. Sve Star Wars već ću pređem od 77. do danas. Da. Ona imala rak, da ima. Zato si kupio. Ali najjači mi je onaj Matori koji je, ona priča njegova zašto je završio u zatvoru. Ono mi je fenomenalno, kaže, gledamo i reklamu, neki tamo Top Shop njihov španski, agendijski šta već. Gledam reklamu i izlazi neki smrdljivi bradonja i reklamira nož. Ne, reklamira oštrač za noževe. I ja naručim oštrač za noževe i on se sutra pojavi i reklamira samooštreći nož, ta isti bradonja smrdljivi. Kaže, ja poludim, izbacim televizor kroz prozor i ubije nekog migranta tamo, što je prolazio. I zato je završio. Ne, stvarno bre, Španci, uff, što filmove prave je bomba. Grme kako filmove prave. Mislim, Španija i Argentina, to je isto. Argentina, jeboti ja malo. Mislim, ja sad što smo ja i ovi braći gledali mnogo španskih filmova, mnogo pre ovoga platforme. Svi su, 90% filmova koje smo odgledali, kidaju, brate. Razbijaju se filmove. Nisu toliko visokobudžetni, ali zato na priču idu, brate, do jaja. Žena sa... Film se zove Platforma, a kako se zove, predlažem da ko nije da pogleda isto španski film ili argentinski sa one strane ogledala, kako se zvaš, ili žena sa druge strane ogledala. Ovo što ostane zatvoreno. Da. Isto jak film u pizdu, vate. Onda... Đavolje srce beše od Del Tora, Guillerma. Nešto đavolje.
Džavolji pakaš. Ko što je kod mene, mislim. Sada sam zapisio koje smo sve filmove gledali. Pozdrav za Andrej iz Secka. Džavolja kičma, da. Džavolja kičma. To je horor. Onda je bio dobar film. Ovo je što napravi dete, onaj kako se zove, jebem ti. Vratno sam gledao, sam sve se sve. Evo, bate moj, dobro je, kako će tek da bude? Šta je zba, dobro je, mislim ono, suštini, tu i tamo, standard. Kako kod tebe, lutko moja? Rec, mislim to vratno verujem da ste svi gledali. Rec 1, 2, 3. Kec do jaja, dvojka, jedan od jačih horora koji sam gledao, ono, generalno u životu. Rec 2. Trojku preskoči, četvorka nije loš, onako, može se gledati. Četiri djelanja, mislim četiri nastavke. Znao će mi trebati, evo te mogu sam zapišem te filmove da stavim na neki, na tu neku listu. Žao, nismo dugo radili filmsko večer. Nismo dugo radili filmsko večer. Gledio mi se kamionđije opasno. Opasno mi se gledio kamionđije. Stani! Ne znaš ko te juri. Ček, moment. Nikola, svaki samo sekund ljubite, brat, zato što sam u ono jačem kurcu sad. U jačom kurcu sam, beži bajke ti ga, ne! Šihšaj me do glavu, pičke. Tajte me na glavu! Da te stišti taj crtano lož! Koji ti je, bre, pa kurac moj je? Stiće me. Opa, vidim ja nešto, nešto imam nitra, to izgleda što sam dogradio ovaj Pro Max. Dobar je, dobar je Gallardo. Gallardo. Pec. Kako se, devojko? Želim te. Čekaj, ljubi vas brat, samo da stignem u cilj pa će čitavom vreti poruke i sam. Kaže ovako, uspani je super, ja sam filmovi, pogotovo život. A ja uživam svaki dan, brate moj. Kaže brat, kako se zove, Nikola Jović, fala ničo, ljubi brat. Marko Gujić kaže, osjeća sam jako maturi prozir kroz neku emotivnu krizu, trenutno čak sam i sranja neka pravi zbog bivše devojke u PM. Au, brate, jevo te. Au te, bro moj.
Pustio sam tvoj mix pesama, se opustim, verovo ili ne. Nikad to nije lako. Nikad nije lako to, brate. I sa 16 godina je teško, i sa 70 je teško. Pa, ljubavne igrarije od, za mlađe i starije. To je jedina stvar koja jebe čoveka ceo život, bez obzira na godište. Da kažeš ono, sad sam mator, pa sam... Pa si prešao. Ma kakvi bre, puberte traje ceo život. To jest počne, to krene od puberteta i onda te, brate, jaše dok ne umreš. Za dve godine veze bio sam pukao. Drž se, mate. Šta ja ti kažem? Nisam neki savjetodavac po tom pitanju. Za šta god drugo da je u pitanju, pa i da pripomognem, ali ovo već, ovo blage veze nema. Kaže, kako izgledala tvoja svadba, pita Destić. Brate, 250 zvanica, oborili su mi šator, Jovanki i Futor koji su se besili tamo. Pjetlović mi je zapalio u... kako se zove... Fijaker. Kaos bi katastrofa. Štefan mi stavljao pare među sise, mislio da sam ja pevač. Šta se, pa nisam prepravio spadu. Nisam se još ženio. Mi živimo u divljem braku. Jer smo divlji. Divljali smo ove batebe. Kaže, Gruš, nema veze da neće izlečiti. Pa to definitivno. Lažu, lažu, lažu da vreme leči sve. Leči. To bolje dobar razvod nego loš brak, što se kaže. Prkno će da mi odi. Čekaj, sine, pakaš i u... Ćao, ćao! Što sam imao pakaš, imao sam sad, to više nije pakaš, sad to je krater. Vučiću, ako nikom, bar je tebi lako da nađeš ženu, jevo te žele. Čovjek izgleda ko Conan jebe. Idi u žabu krčinu, ja zaboravio za ovo. Ja degenerim, koji sam ja degenerim, majke ti jebe.
Pa kakav Dušan? Pošto ja nisam ni trošio to. Trošu drogu, trošu. Svaki prdež me košta života. I danas stajem u nebesu belo meso, jebu mi pas mater glupu. Zaboravio. I to se sad, evo sad se setio, brate. Nije se setio ni kad sam pojao, brate. Puže budale. Pa setit ću se ja dva puta. Još jednom ću se setiti. To nije ljud seća. Evo to je Galdo Grmio, to je to godom razli. To more lutko moja. Što ja kažem, što je rekao jedan pametan čovjek, to jest ja, ovaj... Od 7 milijardi ljudi imaš 3,5 milijarde žena. Od 3,5 milijarde žena bar 500 milijuna su dobre. Od 500 milijuna koje su dobre, 100 milijuna su top. Tako da ti možda u tih 100 milijuna ti možda budeš bar 50 milijuna. Ima se nađe, vrate moji, još bolje, ma za 2 godine ti bude bolje. 15 godina ti bude bolje. Ne možda se pije da se vozi, bre, konju, bre, konju! Si probao novi Need for Speed Unbound? Nisam, ljubite, vrat, to ću da probat ću, nego sam se naložio na ovaj do jaja, sine. Znači, ovo sad streamujem zato što sam se ja naložio na igru. Prešao bi je svakako u streamu ili bez streama. Preko kad već igram, ajde bar da streamujem. Instalirao kao iz jebancije Let's play, ono, da odradim jedan klip. I to sam teo prvo Underground 2 da radim. Rekao, ajde ovo ću. I odradio jedan stream, tevla, ma kakve ovo, moram da pređem sad, evo to, nema. Znači, igretina. Igrat ću jedan bomb. Samo da ga... Kad dođe na red. Kako sam vidio nešto je kao anime neki kurac nešto. Jebem mi se učinu. Da. I šta ovo je Shelby? Thank you.
Reći ću ga ja, motor i... čim dođe pijac, možda izašu već. Ne bih da dajem i Gamesu pare, ne, ispod ono, osjećam se krivim. Šta je? Grmi. A boga mi da, stoja. Kaže, Vojpa, aha, Vojpa. Kaže, Vato moj, meni je bolje kad uđem na tvoj kanal, ti si taj lik iz naroda, ja tebe razumijem skroz, ma jeste anime, su samo likovi, sve ostalo je baš real, kad budeš teo da pikam, imaš moj Vojpa cijen. Oću, vete, oću, lutko moja, ovaj, može. Može, bate. Znači, ljudi, Marko Grujičić je prvi čovjek koji je ostavio pozitivan komentar na mom kanalu kad sam izbacio ono tamo slon živaca, sad sam nabio. U stvari, prvi ili drugi. Prvi je bio neki lik koga mislim da više nisam video. A Marko je bio drugi pored. Pošto pre njega je bilo samo ono, ubi se, beži s YouTube-a i tako dalje. Pa mamu ti ga spali, bro. Tu sam zaboravio ovoga, bre, da možda se ili pozove. Pozove skeptičku, ja. Kako drma ovaj gardu je. Negarigariga. Došto se ja lepi za sedište kod je ovo. Šup šubi dubi, nema moja bedama, bubu dibi dibi dibi, šoči moje sve. Obrisan klink gdje probaš onaj burek sa onom malom klinkom što nosi na oči. Duga priča i nije za javnost. Mislim, možda i nije duga priča, ali nije za javnost.
Murcielago! Ne gori tu sad. Pa je vidio. Gardo šivo. Čekaj, ovo je sad bio šesti što se ga pređe još petog i onda u suštini imaš dva streama. Lutko! Gradiliš ti živica. A? Dobro. Šta je? Sto osamdeset. Brat, kada je šliper? Pa ne, vrate, ovo grmi je. Ovo je... Garde. Ja sto ne znam kako oni misle da me vrte. Joj, brate, što radim ovo pre svega sebi? A, vidio se. Ja liječim. Tebe tražim, majku li ti jebem dođu ovaj. To su stine, su što se gleda. Može to. Just
tačno radi ovo CTRL, brate. Razbija. Vision Blizzard. Attention City District. Multiple 911 calls are being received reporting an unknown amount of vehicles racing. You got at least one description matching a wanted party. Suspect last seen heading north on Highway 201. I need a unit to clear and head up that way. You got anything else on that call? Suspect's driving a yellow Lamborghini. Dispatch, I checked out the disturbance call. The planet was gone. I'm clear that call now. I can check your 911 report. Brate, nenormalno je dobro ovaj Lamborghini. Lamborghini. Nekom da ih pokvarimo. Uponogli čoveka, majku ti jebem u pičku. Prvo tamo kaj glac. Grkljanac. Grkljanac. Što? Što se desilo ovo jebot? Ste videli ovo? Бъга е вот. Специално. Three, two.
Aha, treba pobegnem. Dobro, stoj, to sam i prešao. Treba napravim 100.000 štete državi. I bumpi. Seru me ovi džipovi, uf, kako mi se stisne pičić. A ne treba da mi se stisneš malo ja sad kad sam šuljev. Ajde se ti prevrni, doktore, genijalni onaj. Nikako ne udarati ovo sranje u napred. I u sebi, samo na zadnji kraj. Mislim, to sam znao od bajka da ne gledajte. Jeliš govna? Jeliš govna? A to su bre trkači, evo ti še gledam kosuru i budale. Oni su nastavili trku i nakon mene. Ove džipove imaju za izvoz, pa ih, ono... Evo ću, je realno sad ovo da se, ovo sranje ovako desi? Fenomenalne fizike. Okay. Šta, nalazi se sad, ovo se nalazi ovdje. Ništa, ništa, ništa. Ne, što vam posle to više da nisam čuo. A? Hej godine mlade, hej godine lude, sva proleća naša, samo vas se bude. Yes, yes! Devojčice moja, vesela i mila, mladost nam je sada. Šta koliko? Aha. Širila krila, luckasta si ti, takav sam ja, zato sam te dušo zavoleo ja. Luckasta si ti, takav sam ja. Na sljedeći. Zato sam te dušo zavoleo ja. Nada Rupice Đukić.
ti, braću moj, tudiš da on ne može da me ovde, brate, leti. Da, da, ne mogu ni da mu pobegnu. Šta ste mislili? Can you advise on your situation? Tu se pobiše međusobno. Ali fora, ja mogu ovdje, ne mogu da me uhapse, ali ne mogu ni da i pobegnem ovdje. To je problem. Sve ako ne ode. Dobro je ovo, ljudi, ali ja ne mogu ovdje pobegnem, brate, jel vi to, ono, shvatite. Tako je. Kakamo, naravno. Koji bre petljeva crta se, prešao sam bre sve ovo, nema što, ne fali ništa. Evo čet za kucu, šta je? A ovdje skupljam bounty, pa ja nisam teo, vrate, skupljam bounty. Dobro, okej, okay, ne kažem ja. Dobar je bounty. Aha, nego ja sam mislio da pobegnem, vrate. Dobro, okej, okay, znači ovo ovdje je za bounty, a ona sljedeća što sam našao je za, za bežaniju, vrate. Tamo ću sad kad mi ove heliše skine s kuca. A ovdje se krljaju. U suštini, suštinski generalno, treba da krenem pravo i izađem na sljedeću. To jest na, ne na prvu, nego na drugu. Znači pravo jedan tamo onom, onim putem gdje se semafor treperi i ne prvu, nego drugu levo. Ako dobro heliš. Ok, znači... Neću pustiti tako. Ovuda, pa ne prvu levo, nego drugu levo. Ovo je traži, ovo je, kako bre ovako se teleporta, ne razumijem sad, nije mi jasno. Beže ove žice mi skoro ne gleda. Ovo je neki magnet, ne razumijem šta je. Mršu pičko materinu! Snimit ću karbon, naravno. Ovdje, ovdje ih jebem, godinama ih jebem ovdje. Idi ovo budalo bre! Što ćeš tu bre, mamlazu? Znako, oni su njeli toliko baš glupi kao sam se.
Uglavnom mogu da ih jebem ovako do Božje kući nas. Ne, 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 ovamo, ne, ovamo, ne, ne, ne znaš da sam tu, ne znaš da sam tu, jedi gole, jedi tamo putem. Jevoli ti, ja mater. Ova žica bi ide na kurac. Confirming suspect was last seen heading south through the Peterson, Petersburg interchange. Do koliko stream, dok ne pređemo ovo sad što je. Ali sad ću sad ga pređem vrlo uskoro. S obzirom da sam ovdje nabio sve što je trebalo da nabijem, osim ovih bodlji, i ne zanimaju me. E jebote, heliš bre, ide bre u tri pičke krasne matrine, brate, koje govno smrdljivo ono, brate. Šta si mi sad došao jebem ti matir helikoptersku pičku, brate? Kakva jaja ono, jebem li ga u bulju ga jebem. Jebate, brate, nervira me, majke moga stara. Sad će mi dođe ovdje. Ajde, mrdi bre, govno ovo helikoptersko, nestani, nestani goriva bre. Ajde, opet još jedan. Nestani! Trbio se bez jebeš, trbio sam mi se rok najebati. Jebem li ti tro boga da ti, tri boga jebem jedan preko drugog. Jebem li ti krvavu sestru u pičku da ti jebem mrtvu. Ju, kako sam se zajebao, da bog da crko da crknem. Ma kaki bre kurac bre nego me heliš, upišani majčin me zajebo, jebem li mu mamu upišanu pičku bre. Ja kreten glupi, mjesto da sam brate uradio ko što i svaki put radim, razumeš, odem dole, nagazim i vratim se. Ne brate, ja ga tupim jebem ti, sad se iznervirao sam ga obrisao igru, jebeš što tako bih ni prozim. Ne veš kad sam već počeo jedan golan završim. Znači mogo sam sada pređem brate, ono malo pred sam mogo da pređem i kraj priče bre. Sad treba se jebem još 6,5 sati da ovo, brate, pređemo ovog lanca. Jebem li ti se sustali ti se jebem. Jebem bi ga, brate. Bog mi ga ovih dana bi ga je baš mećao, ono, slatko. Tamo mene traži.
Magda. Leži mamu, ti jebem. Da Bog da se udavim u septičkoj jami, majke mi ga nabijem glupe u pičku. Ben ti se mi pizdu upada, jebeno. Pomozga jebate, vrate. Što baš imam na izreci bol u preponama, u predelu kurčinele da se brkam svoj pandurima. Jebote, tamo ovi mi vrati se, heliš, kurčevi. Jebem li mu pet majki mrtvih da mu jebem, bre, u pizdu, bre. Ako mi ide na kurac, bro, igram. Ali opet kažem, zamisli kad sam sve ovo igrao 2005. na onom kursu od kompa. To zamisli. Samo to ne zaboravi! Znači, ne 10 FPS u sekundi, nego 1 FPS na 10 sekundi. Znači, to speedi zašto 2005. a komp kupljen 2004. Šta komp, gdje smo komp, šta hoćeš? Paš drugi komp? Nema šanse, bato, nema, pa da... Ne znam šta. I onda, brate, šta da se radi? Kako pojačati FPS? Kaže, imaš na mapi, znam, brate, ima na mapi krugovi, brate, nije u tome fora, ljubite, brate, tvoj. Ajde, 47. Ajde, se viš dojmu bici. Plačno. Da se bavi spavom. Što si ti tu došao? S kojim pravom si ti tu došao? Jebote, da li ti to oput za tranzit pička ti matina glupa jebem ti matina. Oni bre te kamione bre nego ti pizde matina i ovo za to jebem. Evo, ovo ti oni sad deo pravo pitanje što se ne ide odavde nego odavde. Ali će, hvala Bogu da dođu panduri kad je to. E, ajde bre, govno zadnjo pogonaško, nabijem te na kurac.
Mi zajebaš da me odeš što staviš to. $5,000 to $20,000, brate, ubiću se, koknuću se, ko siročiću da se koknem, jebeš mi majku, pičko je. Jebem ti seme usta da ti krvavo jebem, bar da mi je čmavlja zdrava, ne mogu da sedim još 10 sati nego je. Nego kita Marija. Šta je sad fora, heliš odmah ganja, nema više... A? Koji? Kao četvrti stebe kad mi jure ova govna crna. Da ne bi to da mi jure... Ne, tu su... Aha, okej. Okay. A tako to ide, evo te, prvo ovi, pa... Prvo crno-beli jure, pa crni. Da li tako i s korvetama slučajno? Tu su zaboravili. Brate, nemoj u tunel, bre, lagar, znači, jebem te. Ništa, ajde idemo ovako. Ne, kurac, ne može to. Naravno da ne može. Joj, kako mi ide na ne... A, mi ide na jaja, brate, ovo, au, brate, rođen. Ne znaš ko te juri. O, šte radine? Pozdrav, možda za ovog burazira Damira što vozi. Što? Za Damira pozdrav, ćau! Pozdrav Damira Zica! Jel ti treba taj Damir, šta će tim Damirom postati? Ajde da farmamo, farmali mi na 40 dana. Sad ću da, paj sad, sad ću ko za kurac da pobegnem. Sad kad mi treba farmam... Ajde dođi Heliše, mamuli ti gadnu jebem u piču. Paš gledat ću izofali, sad ću da im pobegnem, ne lagani. Jer ovo je glup, da. Najjače mi je što se samo auto svetli, brate, kao da je fluorescentno, ono, napolju ništa više osim topolite kiše. Nemam dovoljno, ti imam 140 od... Uš, treba mi, brate... Šta je? 200.000, imam 145. Uvijel sam posao, svi se sad u hodniku. Što bre, brate, brate?
The code 6 suspect was last seen southbound through Lyons Tunnel. I have a go to set up a containment. Switch call over to TAC 3. Šta, neko si utišno, sve boga. Šta je bilo? Sve ovo vreme farma. Ne, ovo se ne, ovo se ne, ne dižu uopšte. Jebe mi ti se sustav, ti se krova jebova. Šta kaže? Kako će biti žena majmuna? Ne. Už nisam vidio. Pite, kakav će biti žena majmuna? Koji džiglo bananu, razumije to? Pa zato što mi se ne farma, 145.000 bounty i to je to, brad. Ne, ni, ni makac. Jebo ti bounty mate, znači totalno gubite, će gubiti koncentraciju u ovom stranju. Znači put ovako, razumeš, ja ne vidim šta iza, ko, ko me prati, ko me prca, ko me jebe, bro. Razumeš, e to je problem. Šta ima ovde, pičko matino, gde idem koga jurim? Aha, ovde sam došao. Ono je dobro kad ti treba, brate, vreme da, da ono, bežiš duže od toliko i toliko. Ali ono je veze sa životom. Mislim, šta tačno farmam ovde? Kad, ako se bounty nije mako, a treba mi bounty. Ajde, brate, ajde, sine, jebote! Zadnja vuča te jebala, ide u pičku tvoje materine zadnje. To je okej, sad nastavim. Vidi, vidimo! Vidi, on se popeo gore, buraz, re. Pa nemoj da me zajebavaš, bre, sine. Pa kako možeš se popeš tamo kad ne možeš da se popeš? Pomeri mi te krševe, da bi. Okej, okay, neko me jebe, muški me neko mi ga meće. Ljudi su počeli jako da me jebu već. Nema više zabancije, ova već kreća bila bolna. Ajde na još ga, ajde na još ga! Gledaj ovo, buba švabe jebote, šta? Jebem ti bre materu pičku da... Da kako su me uhapsili? Jebena igra glupa, mrtva! Mrš mamu ti jebem u pičku da ti jebem igra. Jedino što me prca sad ovdje je ovaj mrtvi bounty upišani. Suspects driving a yellow Lamborghini. Traveling way over posted speed limits.
Ma super to, kako se popeo gore, to ti meni objasni. Kad mi narod reče da ne može da se popeo, kad staneš tu i onda si siguran si ko... Siguran kuće. Dobro, ja došao sam ovdje i šta sad? Super. Pet od 200.000, brat. Da vam će dođu korvete na gori. U među vremenu. Majke, programeri izgleda pete ne jebavaju. Ujeba, heliš, brate, najviše me heliš, brate. Brate ono. Ne, daj kada mi je najjača fizika bila ona kad se ovim lepe za tebe kumove za govno. Pošto to inače bio. Prijatelji, braćo kumovi, budu na bolje da ste pare... A, gledaj, gledaj. Popušiš ga snažno, već nije prošao. Ovo se zove batom, ja. Da vidim kad dođe Heliš, da vidim koliko on tačno Blade uve. Pa ne vredi. Ko je font? Pojma ne, zaboravio sam, ljubite, brate. Mislim da ne mogu ni da nađem šta je font. A, tražio sam ga. A, font je neki koji sam ja još nešto popravljao, prepravljao. A, evo se usjeti vive, ako ja neki sad čuvam, brate. Do jaje. Reče sada, kako se zove ono fancy ono mesto? Ovo je kafić. Gde ideš ako si fancy? Lost a vehicle.
Ne troši od teo raste, 180.000 od 200.000. Može biti lepo da ne dođe Heliš da mu jebe, ko pošli put. Do, šta smo rekli, znači, prva, druga. Jebi pa džipa, ajde. Evo ga spusti, evo ga Heliš. Evo ga spusti mnogo ljubimano na težu. Te ćeš tu bre, mentolu bre, onaj! Jevo te, tata te jebo po klupi. Beži bre ti u pičku, tvoje sitne materi jebe te u pičićni te jebe prosto. Mrdi, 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 jebem ti sestru u pol pičke da ti jebem krvavu ja. Da, daj mi Heliš, daj mi kišu i daj mi još govna ako možda mi podmazuju put. Sve ako mi dođe Heliš ponovo, ako mi dođe ponovo, mogu da ga pušim lirski i epski i kako hoćeš. Brate! Pa što... Au, re jebote, koji je bug od igre, brate, ne verujem. Idi gore, produži vas, maraš bre! Dosad onaporna jebat. Vidi, ako me sad uvodite ponovo, brate, bataljujem. Preću ga sutra.
Koja bre garaža bre, beži bre, koji kurac bre se ulazi. Ovde ne mrdam odavde, ako ovde izginem sad bol me džoka. To jest ako mi pošalju heli smrti. Ne ode. Još malo, znači. Pogledaj bre, govno! Pa što si prošao tu?! Da Bog da crko majci na 40 dana! Jebem ti Boga u pičku mrtvog da ti jebem! Pogledaj za koliko on mene jebe, brad. Unit heading out to the pursuit call. Be advised, suspect was last reported heading eastbound past the penitentiary. Supervisor confirmed quadrant to be seen. Ajde bre, puši ga bre. Došao sam do kraja, majke ti ga nabijem mrtve da ti ga nabijem bre. Sranje šugavo bre. Ja ti jebo ti heli šmater. Ma neću ni digram bre, ako sad me uvate bre, te neću digram bre. It's Charlie 2-4. It's not the racer, but the party does have a warrant returnable to Rosewood. Can we get a transport to South? Jebem ti mamu u mrtvu dok su poručaviš. Ma popuši mi bre karu bre jebote. Šta vozi ovim magarac? Šta je ovo? Usose su krevete. Otvori mi se pičić. Da ne biti da je. Evo žuti taksi mora da mi poljubi me u žutaru, mrtvu. Ne poguraj me ti, ljubi te brat, pošto sam ja invalid onaj nesposobni. Jeboli me, pas me jebao. Izgubio sam koncentraciju zašto mi, ovi panduri su mi na kurac izašli, suvi. Znaš koji je bio real najjača fora? Da sam sad ovo kad sam bežao i cool down, da mi je crashovala igra na kraju. E obriso bi je jebeš mi mate, ne bi prešao đubre više nikad u životu, ne bi ušao. Malo više pečicu, da. Žuti kurac od kola. Žuti majmun ide na gerijatriju, razumeš, vozi... Vozi se da ode tamo i da crkne, da se ne vrati više nikad. Ujebo mamicu mu jebem. Korvetašku pičku. Jel može malo trafik da oladi, brate, ono, jebeš ga u dupe, mislim. Ajde, malo ljubite, brat. Znači, nikad više trafika u jebenom Nitro Speedu. Sugarom 2005. Most Wanted, jebem ti materija, brate. U GTA nema ovakav trafik. Kad upalim saobraćaj da bi jebao futoga i jovanketa jebao da bilo. Ovo je fizike, bolje ti tu fiziku gdje se auto samo od sve prevrne zato što mu se može. Zato što volim to tako.
ako još neki taksi udariti ili u trešnju, ili u viš, ili u šljivu, ili u pičku? Ima li još koji auto žuti da ga roknem? Ima, evo ga. Daj. Znači, NPC su raznovrsni, druže. Raznovrsni su kao... Hrana na ekskluziji. Znači imaš žuti auto, žuti taksi, plavi kombi, plavi pick-up i plavi kamion. I još jedan plavi kamion. E, to ti je trafik. Nisi se u rđinu lasicu još samo slupao. U rđinu lasicu, bukvalo. To će rđe da sredi bez mene. Pošti se da je Graham Jones, Bridget, koja je data pica moja ljuči. Ulaze neke panove strašne. Zač mapka da mu skidam ukrasne mašne, sve do gole kože, jako do daske, ne bi ni kažu sve ispod maske, a ubog te. Lepo ženo, samo si krivo šta ti kaže. Samo praviš poređenja prednje. Pre Štefan, mislim, to... Evo, i našao sam novinarski kombi, wow. Od 167 je prošao. Jebem li ti krvavu majku? Sad ti prođeš 160 i nešto. Parko Ur. Bratene, teši se o sve bote, tata te jebo, glupi. Ko mačka u pubertetu jebe. Čemu vozne kroz ove bugalove koliko?
Pa ljudi, mislim da je ovo zaista posljednji put da prolazim ovu igru, posle toga više sam stvarno... Ko zna, bro, nikad ne reci nikad, ali... Možda se povadim, je. Dobra, koliko traje bilo trke jebate ja. Da se navozao. A još jedna bre jeba. Šta po tri trke do sad? Gde si Nexuše? Gde si Suprime? Pa ja, ako sam prošli stream prelazio jednu i po u listu, sad ću prelazim pola. Pošto još nisu još stigle korvete na jednu. A tek će da li ne jebu. Stavi to sitnije ribo. Ma dobro, polako, ne treba to... Dodo sam, brat, TNB sam dodo, ljubilo. NB sam skinuo i... Čet, u stvari ne, nego sa... White screenom je ova verzija što sam skinuo. A od modova sam dodao NB. Jebem ti seme. A možda se doda, brate, još jači mod što ja nisam znao, jebi ga. Kako se zove... Enhancer neki kurat, nešto. Da izgleda još bolje. Premda je ovako, brate, lepo. Original grafika je, brate, žuta ko dukat je ovde, znači slika je prežuta. I pre kontesta. Aha. Pomeri se, jebem ti seme u pičku! Te ti ne jebem mamu, pičku ja! Ode, dupe, čao sine, uđenje.
ako mi šulj ne pukne posle ovoga nikada će. Što me da teo streamujem sat i po pa da završam, hoćeš kurat sat i po. Kad mi ovih hapse 10 puta Mikinga nabijem, ja upiču. Brate, znaš ti da ću ja sad ovo da izgubim, brate, nema ganjeve. A dobro, mogu da pobedim 3 trke, mršu kurac! Da pobedim 3 trke i jebi ga, 3 na 2 računa se moja pobeda, zato što sam pobedio više što sam izgubio. Jer toga nema ovdje, moram pobedim svih 10 komada. Wow. Daj ga sad jebem ti. Ovo da je pakaš. E, nema brate, ovdje iz nekog razloga ona Mija bre, znaš što je, sjećaš one kad scene što su bile. Ovdje nema brate u ovoj verziji, zašto nema, pitaj kurac. Da? Dobro, šta ovdje bi... Ustoji, ne treba mi kurveta, šta god. Da, dobim sam auto, kad mi ne treba auto, dobijem auto. Kad mi treba auto, dobijem kit od oca. Nema, nema uopšte, izbacili su. Da li ona nešto se tužila ih što su i ukrali facu? Vidi, ro, kurac, dosta si, znači, znači, druže. Hoću samo sad da vidim šta mogu još da dobučim sad ovdje. I da prodamo njegovu korvetu, mi ne treba za kurcu. Ustoji, ne! Neću, ček. Evo ovako. Jump to safe house. Yo, my safe house. Car select. Doće, prodamo, jer zarad kog će mi. Šta radite? Car select. Prodaja. Korveta. Sa 40.000 košta korveta polovna. Evo ja kupim dve. Ovo je... ne, ovo neću prodati, brate, bar ne još. Sad ovako, resume. E, sad ću da odem u autosalon. Zbog zašto? Zbog da bih uzeo Murcielago. Murcielago! Šta je? Dobro. Ovako, nemam ništa. Murcielago je četvrto kad pređem. Znači ovog sad, od ovog kupim Murcielago i kad pređem trećeg mogu da kupim ovo. I to će bude posljednji ujedno auto s kojim ću da završim igru. Ovdje ovo. SLR. Što znači da ćemo da sad budžimo Galarda. Car select. Idemo da budžimo ovoga. Hoću. Pa hoću definitivno, mislim neću odmah baš posle iz... Jebi ga, nego da samo da nitro speedove cepam. Ali igrat ću Carbon definitivno, u nekom momentu. Mislim ne u nekom momentu, nego neću igrati drugi nitro speed dok ne pređem Carbon. Dobro, spojili ništa, ovo ništa, okej, zanimi me. Performances koji vjerovatno imam nabuđeno do kraja, tako da ne mogu da ga buđim i doći, super. No mi se ožderava, mi se na nekoj slavi i svadbi i sahrani nešto bilo gdje.
Suštinski, generalno, možda bi mogao da ga još malo nabunjim s ovim stranjima, nema nikakve potrebe da ovo radim, ali ajte kao sad. Šta više, mislim da je, da je greota na ovaj auto dodavati ovako nešto, ali ajte. Što vidim da igra baš to traži. Čekaj, šta je bot? Buddy. Buddy. Aha, ovo je pola, ovo je pola ono, dobro. Nek se ladneš malo. Mislim, ne da, šta god da mu dodam. A? A brate, traži mi seljaštvo u meni. Begalički duh mi traži. Gročanski. I da onda ovo nagazim, razumiješ, ja pogazim troje ljude kroz pijacu to. Jer gde se inače vozi auto 170 nego kroz pijacu ili ovde u ulicu ovako. Tako je normalno. Najbolje kad je kiša, razumeš, pa onda prolazi klošar ko ja ovako peške, pa onda dođe i isprska me, gaći mi budu mokre. I onda bi mu zapisao registraciju i otišao bi mu na gajbu i zapalio bi mu kuću. Dobro, imaš ljudi koji su tamo, imaš klošara koji baš nagazi, znaš, ga vidi baru i vidi da je neko pored bare, on ga još mu ga da, razumeš, da ga okupa. Zato nosiš ciglu, ono mimo, nosiš ciglu i kad vidiš da ovaj ne usporava, samo baciš na šoferku, ne mora da nešto zamahneš, brate, samo ovako, on će sam da odradi, brate, svoje. Ništa, to je to, ovaj... Pa neko, ako bi sobi mu registraciju, onda bi otišao i zapalio mu kuću. Normalno. Šta, Ribo, šta sam ja streamao juče posle... drugo poredio sam radio, Need for Speed, ja sam radio Max Payne-a. Ništa, jebi ga, zajebao sam se sa outrom, tako da neću puštam outro, ko ga jebe se. To, na, zle baki rođak, to ti znaš koji je to, kao u Bure Baruta, onaj kad odeš to... Bogdan Diklić, kad ode kod ovog na gajbu što mu sjebo fiću. Pa ne, pa to se lepi, pa šta se bre lepi bre? E, tako će bude. Ne, pa to se, brate, to se opere, bre. Pa šta se, bre, pere, bre? Angel. Imate ves pesmicu gore za laku noć. Kaže, super, ovo snimam neke sice, pa spavam pozdrav. Ajde, brate moj! Bliza dusu svaku igru. Gde je, brate, Angel? Aha. Na možini vozam policajce, pričam samo tako uspod djeveta, grca. Odvijezam šasta, da još vrtle sajta. U noći mi kučka žeti izbog hrvata, duha mi še iste ruke. U kozak bih se reši muke. A gledaj što piše ovo, a to je pokupio od ovih bih. Sve što... E, ljudi moji, mogu...